Andreja, krenula je 2023. godina. Imaš program već. Koliko planirate trka za klub? Koliko reprezentacija? Kakav ti je to plan? Pa sa reprezentacijom ne znam, jer to se nikad ne zna. Oni zovu po rezultatima. Pratite i zovu ili Pa, postoje standardni reprezentativci? kako da kažem sad, Loše sam te pitao. ne određujem, reprezentacija više ne može toliko da me zove, jer imam ovaj klub gde ću s njima da idem svuda, nema, sa više Ako neću da... recimo neko prvenstvo evropsko, balkansko, Samo tad idem sa reprezentacijom, ovo sve ostalo... jeste zvali se imao neka takva prvenstva? Bio sam na olimpijske igre mladih, na EOF-u, i tamo je bio prosečan rezultat za mene, jer to je... Prošle godine sam krenuo da vozim drum i odmah sam otišao tamo, to je za mene baš dobar Olimpijske skok. igre mladih Da. kao reprezentativac Srbije. Jest. Gde je bilo? U Slovačkoj. U Slovačkoj. Dobro, kaži mi što se tvojih lično ambicija tiče, koji su ti ciljevi sad za ovu godinu? Za ovu godinu da se pojavim na evropsko i na svetsko. Za Tako Srbiju. da. Kad su takmičenje? Pa, avgust, tako, pri kraju sezone. Kad vama biciklistima odgovara? Kakvo vreme je Pa to? nema, sve to je različito. Naprimjer, moje kolege čas vole, mislim, ne čas, nego neki vole hladnije vreme, neki vole vruće, tako da Tebi? meni ništa ne smeta. Ja samo kad sam na bajs, ja volim da vozim i to je to. Samo mi smeta to kad mora, naprimjer, da vozim lagano 2-3 sata, jel tako? Ja Da. volim, na primjer, sve jako. Sve jako. Pa ne baš Jer sve, osjetiš ali... da se umoriš, da te noge, mišići zabole. Pa, na Ti početku si da. fajter. Na početku da, sad više manje nema toliko. Imaš neke specifične treninge za nožne mišiće, za trbušnjake, za listove, Imam, za imam. butine? U teretani sve to, sve radim. Ima dosta Šta je u vežbi. biciklizmu što se fizike tiče najvažnije? Koji mišići treba budu? Sigurno i ručni i Pa, sve grupe mišića ili? sve grupe, najviše stomačni, ovaj, Da. trbušnjaci, to dosta utiče. Leđa su dobro da se rade, da budu rastegljivi i Ja to. imam utisak kad vozite da ti butni mišići i listovi da su najopterećeni. Pa da, Jel' tako? to se stoji da je to najviše to pedlaš i tako. Bicikl, jesi dobio od njih ili? Jesu. Šta, koji, ima tu različite vrste, tipovi, marke. Da, dobio sam Drag. Drag je marka. To je bugarska marka, a iz Mađarske. Tako da... Ima boljih bicikala, sigurno. Pa, od mojih vršnjaka uglavnom vozimo do te crnovrne rank, taj crnovni A, rank. ranije su gume bile veoma tanke. Da. Sad nije tako. Pa i sad je Ja tako. vidim ponekad na nekim trkama malo deblje gume. Ne, i sad su I tanke. sad su tanke. Da. Za te drumske. Sad ima, na primer, ciklokros, sad zimi, i se voze te bicikle samo deblje gume na takvim E, ciklom. to sam vidio. E, to ima. To sad zimi se voze to. Rekao si evropsko i svetsko prvenstvo. To si rekao onako ladno. Pripremaš se za to? Da. Pa ja mislim po prošloj godini kako su rezultati bili da imam šanse velike Da uđeš da među osvojim, najbolje. da. Dobro, Andrije. Sutra treniraš gde? Vidjet ćemo se sutra na stazi. Da te snimim malo, da se vidi. Gde planiraš sutra? Pa prema Knjaževac, Temska, Prema tamo. Temske. Dobro, Andrije, dogovorit ćemo se da se sutra vidimo. Hvala ti puno i srećno za evropsko i svetsko prvenstvo. Hvala.